Poštovani gledaoci, dobroveče. Ekipa emisije Raskopčavanje se nalazi u specijalnoj bolnici za očne bolesti Veselinović. U ovom izdanju emisije donosimo vam jednu toplu, ljudsku priču o tome šta to beše dobar lekar, kako se čuva zdravlje i kako da pre svega sačuvamo naš dobar vid. Moj večerašnji gost je stručnjak u toj oblasti, gospodin, odnosno doktor Dragan Veselinović. Doktore, dobroveče i hvala vam što ste odvojili malo vremena za emisiju. Dobroveče, hvala i vama što ste osmislili ovako jednu lepu temu, a posebno što ste na neki način mene odabrali da govorim o tome. Pa vi ste pre svega stručni, a ja želim uvek da ugostim najbolje u svojoj emisiji. Hajdemo ovako na početku, doktore, da kažemo šta iz ugla jednog stručnjaka znači biti dobar lekar. Pa moram da kažem, zaista da mi se čini da nikada kao do sada možda nije potrebno da govorimo o našim lekarima, ali i uopšte i o zdravstvenim radnicima. Zato što u trenutku u kome se nas dvoje trenutno nalazimo i govorimo o ovoj temi, na stotine hiljade lekara, zdravstvenih radnika, u urgentnim centrima, u kolima hitne pomoći, u laboratorijama, operacionim salama, vredno rade i bore se za zdravlje i život naših pacijenta. Tako je. Ja smatram, to je na kraju moje mišljenje, da su lekari jedno od najvećih bogatstva koje naše društvo ima. Prvo, društvo puno ulaže u studije medicine, u lekare. I jedan lekar puno košta društvo. I taj lekar, takav, kada završi fakultet, kada počne da radi, on već puno vredi zbog svog znanja, koje je stekao na fakultetu, a to njegovo znanje se neprekidno obogaćuje, on postaje bolji, iskusniji i vrednost svakog lekara raste s godinama. I ja sam ubeđen da Srbija ima izuzetno dobre lekare. I to nam je negde onako i za pohvalu i za utehu. Pa da, pohvalu je zato što naši ljudi, znači u Srbiji, mogu da budu svesni da imaju ko će uspešno ih leči. Jedino loša strana svega toga je što mnogi od tih dobrih, a nekad i najbolji, odlaze iz zemlje. To je sad jedna druga priča i to bi nas možda odvelo neku drugu tako temu, je. Ali ja zaista želim da potvrdim ovo što sam rekao i u smislu da to prepoznavanje lekara ne treba da bude samo sad u ovom trenutku. Kada smo svi odjednom, svi, znači, živimo u jednom strahu od bolesti koja dugo traje, koja još uvek nije dovoljno poznata. I pogled u svakog lekara i medicinskog radnika je upućen sa jednom željom i očekivanjem pomoći. Tako je. Jer psihologija svakog pacijenta, znači svi su pacijenti i lekari su svi pacijenti, potpuno se menja kada se legne u taj beli krevet u bolnici i tad se sve gleda iz potpuno drugog ugla. Tako da podrška lekarima i jedan taj pozitivni odnos prema lekarima ne treba da bude samo u ovom trenutku, nego i u budućnosti. Nego uvek. Mi smo imali priliku da svi sa naših terasa aplaudiramo lekare u jednom periodu. To je sada stalo, ali sam aplauz kao aplauz ne mora uvek da, pre svega je za mene znači jednu podršku tim ljudima koji se, ja nisam u COVID bolnicama bio i posao koji ja radim ne zahtjeva tako učešće oftalmologa, ali jeste ta podrška važna. Ali jedan dobar, pravi, topa odnos između lekara i pacijenta mora da se nastavi i dalje. Tako da, aplauz po meni nije dobar način za izražavanje jednog poštovanja. Poštovanje se izražava jednim pogledom, jednim stiskom ruke i jednim velikim hvala kada je pacijent zadovoljan. I to je najbolji način zahvaliti lekarima. I to ste jako lepo rekli, a kada govorimo o našem vidu, o našim očima, šta je sve posao jednog oftalmologa, šta sve obuhvata vaša struka i čime se sve vi to bavite? Kako nas čuvate? Pa, moram da priznam da pre svega da se ja dugo bavim oftalmologijom, da sam prošao različite faze
i da sam na neki način i svedok, aktivni svedok, još uvek aktivni svedok razvoja srpske oftalmologije, ali mogu apsolutno da kažem i svetske oftalmologije. Zato što sam kao mladi lekar sa 27 godina počeo specijalizaciju, imao sreću da bude na Vojno-medicinskoj akademiji koja je tada i sada, ali tada pogotovo bila u vrhu srpske, a i evropske oftalmologije. I imao sam, eto, sreću da upoznam u tom periodu kroz magisterske studije, kroz doktorske studije, sve naše vrhunske srpske oftalmologe, da sa nekim od njih budem i prijatelj. I još uvek, nažalost, mnogi od njih nisu živi danas, ali osjećam samo pomoćom na te ljude stvara jedan osjećaj zahvalnosti prema njima. Zato što sam mnogo naučio od njih. U vreme kad sam ja učio i studirao, nije postao internet. Tako je, nismo imali pomoć, samo su nam profesori bili uzor i nismo pomoćni. Danas je mladima naravno lakše i to je dobro što je tako naše. Ali svejedno, govorimo o oftalmologiji kao jednoj grani medicine koja je strašno napredovala, ali u svim sferama. Nekada je tada, u to vreme, biti oftalmolog bilo ili dobro, ako si sklon hirurgiji, bavit ćeš ti hirurgijom, ali pre svega se svodilo na rad u ambulanti, održivanje naočare i još nekih tih stvari koje su se smatrali jednim lakim poslom. Znači, mnogi su se odlučivali u tom periodu za tu granu medicine zato što se smatrali da nije fizički napredak. Međutim, napredkom hirurgije, napretkom dijagnostike u oftalmologiji, mogu sigurno da kažem, možda će se neki se neće složiti, da je oftalmologija jedna od grana medicine koja je najviše napredovala u poslednjih 20 godina. Jesu i druge napredovale, svaka čast, i ne bih hteo da kažem nešto pogrešno, jer neke stvari je sigurno da i ne znam vezu za kardiologiju, kardiohirurgiju, svi su napredovali, takozvane laparoskopske intervencije su sada svuda prisutne. Ali u periodu kad sam ja počeo oftalmologiju, na primjer katarakta, koja je pojam nekako vezuje sa oftalmologije, najčešće bolest i najčešće i operacija u oftalmologiji, operisala se jednom posebnom tehnikom kada se pravi jedan veliki rez, kada se vadilo celo sočivo i kad se nije ugrađivalo nove veštačko sočivo i kada je pacijent maltene 10 do 40 dana ležao u bolnici. I to je čak tako ležao da nije smelo mnogo ni da ustaje. I sada imamo situaciju da ista ta katarakta se operiše, mi to kažemo 5 minuta, ne bude uvek 5, nekad i 10-12 minuta, sve to je kratko vreme dok se to sve završi. I istog trenutka ide kuće. I sutra dan može da vozi kolac i da gleda televizor. Pa čak imao neke pacijente u poslije vreme koji su, nisam ni znao, odmah posle operacije sali i vratiti se kolima kući, što nije, to nikom ne preporučuje. Ali i to se dešavalo. I to nije baš dobar primjer. Ali toliko su, znači, oni, komforna je operacija, većina operacija u oftalmologiji i neke složenije operacije kao što je vitrorektalna hirurgija, koja je u to vreme bila nezamisljena, isto se radi u lokalnoj anesteziji i pacijenti, znači, isto dan ide kući. Tako da je hirurgija u oftalmologiji postala praktično dnevna hirurgija. I čak i mnoge veće ustanove od naših smanjuju broj kreveta. Ili ne. Što znači da za jednu hirušku intervenciju ili operaciju, pored toga što je tehnologija napredovala, u svakoj operaciji mora da postoji jedan dobar stručnjak, jedan lekar koji će naravno sa lakoćom obaviti taj hiruški zahvat ili operaciju. Mi govorimo o tome, ali vi pričate sa puno stručnosti i sa puno znanja, kao da govorite o vožnji bicikle. Znate kako, pričali smo o profesiji lekara. Znači, ja sam od prvog trenutka kad sam počeo da se bavim uopšte medicinom, pa ste od onog prvog ulaska kao student kad uđete u anatomsku salu, kada svetite onaj neprijetan miris formalina, pa da ne ulazim sad u te detalje, svake godine vi se polako ulazite u taj svet koji jeste tajanstven, ali je fascinantan.
I onda kad završite studije i dobite mogućnost, kao što sam ja dobio, to je za mene jedna srećna okolnost da sam dobio tu specializaciju, ja sam to doživio kao jedan Božji poklon. Da sam uopšte dobio šansu tako nešto da radim. I ušao u tu priču sa željom da zaista dam neki maksimum sebe. Znači, ta posvećenost koju svaki lekar ima, mora i treba da ima poslu, u smislu da se trudite da to što radite, radite što najbolje što možete, ali i da se neprekidno nadgrađate. To vas onda dovede u situaciju, sada govorimo o oftalmologiji, ali uopšte u medicini. Da. To vam daje tu sigurnost. Da ako ste vi sigurni u ono što možete, znači ne trebate biti ni sujetni, ni nekad i misliti i da možete nešto što možda niste spremni da radite. Kad znate koje su vaše granice, a trudite da ih stalno pomenete na gore, onda ta sigurnost predstavlja i pred pacijentom. Kao što mi pacijenta gledamo kad dođe, tako i oni nas, pretpostavljeno studiraju, pretpostavljeno da su došli kod odgovarajuće doktore. I onda se stvara tu jedan taj dobar odnos. Jer odnos između, prirodno je da odnos između lekara i pacijenta bude apsolutno jedan prijateljski odnos. Tačno, ja razmišljam o tome da pretpostavljam da vi pacijentu morate biti ono što kažu i mama i tata i psiholog i najbolji prijatelj i neko ko je tu od punog poverenja, kome jedino pacijent može da veruje i na kog se oslanja. Tako je, pri čemu, pazite, mnogi pacijenti spremni su, oni dođu sa jednim poverenjem, ali i sa jednim strahom koji je prirodan. Tačno. On ne može da se osloboditi tog straha i ja onda normalno u nekih situacija treba se i našaliti s pacijentom sa namerom da se on opusti i kaže, dobro, vi imate taj strah, sad ću ja da uzem taj strah kod sebe i stavit ću ga na sliček, ali onda ću da ga vratim kada odete kući. I to nekad, i takav neka priča šaljiva, deluje na pacijente da oni moraju da shvate i oni to žele da shvate, žele da se tako desi da će se biti dobro. Ali uvek to pitanje da li postoje mogućnost da nešto i ne bude dobro. I to slučaju, barem ja njima kažu da su takve male šanse da se bilo šta iskomplikuje, da o tome ne želim da pričam. S druge strane, i u tim retkim slučajima kad imate neku situaciju gde efekat, recimo, lečenja ili operacije nije zadovoljavajući, da pacijent nije zadovoljan, vi ste i dalje tu sa njim. Naravno, da. Znači, trudite se da zajednički stavimo to popravimo. Jedna od mojih principa i stavova u medicini je da nikad nema predaje. Nećemo se nikad predati ni pacijentima. Mnogo ima težih situacija nego što se mi oftalmolozi srećemo, da se ljudi bore za život. Da je nekada, da kažem, i ta ishod lečenja neizvesan. To poverenje koje se stvori pacijent sa doktorom, da ćemo zajedno da se borimo do kraja i da nećemo da se predamo, to je velika stvar. I obično, tu i pacijenti i lekar koji ga leči dođu do zajedničke pobjede. I to je verovatno jako, jako bitno da postoji to poverenje i da svo vreme lekar bude uz svog pacijenta. Da. A da se vratimo na oftalmologiju? A da se vratimo malo na oftalmologiju i na priču o tome šta je to što sve može da se uradi u specijalnoj bolnici za očne bolesti Veselinović. Hvala na tom pitanju. Pa, evo, možda u prvoj rečenici da kažem da pre nego što smo mi, kolektiv, ceo, postali specijalna bolnica, imali smo mi svoj neki razvojni put. To se u mom slučaju dešavalo sa nekim mojim razvojnim putom i u državnoj bolnici. Ja sam godinama radio u klinici za očne bolesti, ništa posle specijalizacije i dolaska sa RMA. Paralelno se dešavalo i sa razvojem bolnice. Mi smo u početku bili ordinacija koja je u startu imala odličnu opremu, ali naravno to nije bilo dovoljno, naše ambicije su bile veće i tada, a i sada, bez obzira što smatram da smo zaista puno postigli i imamo jako puno mogućnosti da uspešno lečimo pacijente, to je ono o čemu smo malo pre govorili, da nema predavanja, moramo
stalno da gledamo, da usavršavamo sebe, da radimo na sebi, a ne samo svaki pojedinac, nego kao sa kolektivom. Mi smo jedna ekipa koja je uspešno radi. Tako da, naše mogućnosti su zaista sada velike. Mi smo prostorno jako lepo organizovani. Sve te neke uslove koje su zahtevali svi od nas, oni koji su kompetentni za to, mi smo ispunili. Uspeli smo početkom prošle godine da se akreditujemo kao bolnica. To je samo po sebi govori, a ta akreditacija uopšte nije jednostavna, vrlo je komplikovana. Ja ne mogu da ne pomenem moju suprugu Slavicu, koja je aktivna ušla u tome čak više od mene. I u mnogim stvarima mi je pomogala i tada i sada. Da smo tu akreditaciju uspješno završili. Da bi dobili takvu akreditaciju, vi morate da imate svetske standarde. Sve se gleda. Znači, ovog trenutka, ono što mi imamo, odnosno naša organizacija, izgled operacijalne sale, tehnički uslovi mora da odgovara bilo kojoj takvoj bolnici, klinici u Evropi. I to je već jedan pokazatelj da smo mi puno uradili u tom smislu organizacije. Zahvaljujući napretku i razvoju oftalmologije, šta se dešava paralelno? Neprekidno se javljaju novi aparati. Neprekidno se javljaju potrebe za nekom novom opremom. I sada je to jedna baš ozbiljna priča da vi pratite, da budete u koraku sa savremenim trendovima i mi se apsolutno trudimo da tako bude. Jer što ste vi, ajde da kažem, poznati pod znakom navoda, ili što pacijenti imaju veće poverenje vas, to je i veća vaša odgovornost. Upravo sam to i želela da pitam. Sad sa jedne strane, aparat može da bude savremen i najnoviji, ali bez dobrog stručnjaka ne može da radi kako treba, jel tako? A na njemu je, odnosno na vama, velika odgovornost. Tako je. Pa svaki novi aparat podrazumeva i edukaciju. Tako da, to svoje podrazumeva da nikad nećemo da uđemo u priču, da krenemo sa nekim novom metodom, da nije obavljena dobra adekvacija ili se ta adekvacija radi u inostranstvu ili ja sam imao sreću da sam eto dugo, tokom svoje dugogodišnje karijere stvorio puno prijatelja i dobrih odnosa sa lekarima ne samo u Srbiji nego i u Evropi, da kažem u svetu, pa smo uspeli da postignemo dobro saradnju i sa nekim vrhunskim oftalmolozima iz Grčke, iz, ajde da kažem, i Slovenije. Slovenija je jedna prijateljska država koja ima par iskusnih oftalmologa. I da ne bi se neko zamerio, znači, jednostavno imamo svakodnevne kontakte sa ljudima koji neke stvari, moramo da priznamo, možda i rade malo duže i bolje od nas. Jer celog života ja sam imao takav stav u životu, želeo sam da upoznam ljude koji će mi biti prijatelji, koji čak nešto i bolje znaju od mene. Uvek je lepo imati ljude od kojih nešto može da se nauči. Tako, imao šansu da nešto naučim od njih. Pri čemu sam ja, ajde kažem, ostavio jedan problem, što sam uvek teo zadržao neki svoj stil. Nisam imao potrebu potpuno identifikacije, što je možda dobro, možda i nije. Ali je bez takvih kontakta, bez ljudi koji su slični vama na kraju, a kažemo nekim stvarima i nešto bolje znaju od vas, mislim da ne postoji mogućnost dalje nadgradnje. I ne piše sve na internetu, znači jednostavno neko je godinu probao učenje nečega i to ne možete da pričate ni u svakoj klinici. Iskustvo još uvek po meni iskusnih stručnjaka, pogotovo u hirurgiji, nekad neka sitnica, neki lagani neprimetan pokret rešava problem u toku operacije. Znači, veoma je važno biti stručan, ne može sve da se nauči ni iz knjiga, niti da se pročita, važno je iskustvo i da čovek uvek bude onako priseban i da poznaje dobro svoju struku. Pa tako je, pazite, neko može da razmišlja na drugi način, da može da se uči iz sopstvenih grešaka. Mislim da je to pogrešan put, jer zato što se u mnogim stvarima već zna. Znači, i zašto bi išli tim težim putem koji je možda nekad i traumatičan za svakog pacijenta, nijedan
lekar ne voli da ima grešku. Naravno. A ako je već to video u nekom slučaju ili mu je neko ukazao, on će jednostavno izbeći tu neku prepreku i... Pazite, lekar sa svojim pacijentom se učestvuje u svakom trenutku. I ovaj, nekad je čak i u nekim slučajima kada se to verovato i desi, da se nešto iskomplikuje, čak pacijent je spreman da pređe preko toga jer vidi da je lekar učinio sve što je mogao sa njega. Da, ali da. Pitanje je kako se lekar osjeća u svoje duši kada zna da je eto, što se desilo, što je možda u nekim slučajima moglo da se izbegne. Tako da to je taj odnos koji govorimo o odgovornosti. I to je onaj moment koji je veoma važan i što negde dobrog lekara stavlja u tu stranu da je dobar i iz ugla pacijenta, dakle neko kome verujemo, neko ko je stručan i neko pored kog smo opušteni, kod kog nam je lepo kad odemo. Ja pretpostavljam da vaši pacijenti kad dođu kod vas na kliniku da su i uplašeni, ali da im je i lepo kad dođu jer znaju da će doći za svoje dobro. Pa ja se nadam da je tako i mislim da jeste. Zato što jedna druga komponenta odnosa između pacijenta i lekara koja je neophodna je, to je osjećaj ne samo poštovanja, nego jednih tih pozitivnih emocija. Znači, malo pre sam rekao, samo lekar koji voli svoj posao može da bude uspešan. To nama nije na metu, to mi smo sami izabrali, ali istovremeno kao i, hajde da kažem, veze između ljudi koje, gde postoji ljubav, može da se smanjiti se te toga. U medicinu ne smije to da se desi. Ta pozitivna emocija, možemo je da nazovemo i ljubav prema svom pacijentu koga imate, i te pozitivne emocije, mora da postoji. Čak po meni dobar lekar ne mora ni da bude svestan da ima tu osobinu, ali zato tu pacijent koji će to da prepozna. I to je ono što je važno. A doktore, imate li negde tu neku evidenciju, šta je pokazalo vaše iskustvo, koliko smo odgovorni prema svom zdravlju? Pa, mislim da se to menja u pozitivnom smeru. Čak mislim da su i mediji, kao što je i vaš, puno doprinuli tome. Zato što mi smo imali godinama situaciju da nam pacijenti ne znaju koliko su neke bolesti izlečive ako se prepoznaju na vreme. Da. I jer nisu ni znali simptome ti. Uvek postoje simptomi. Uvek nama organizam šalje stalno neke signale ako ima problem. Tako je. I samo trebamo da naučimo da ih prepoznamo. I ne trebamo se plašimo, jel tako? I te emisije koje postoje o zdravstvu, o različitim bolestima, pa naravno i mi o tom ozisku tu prisutan ja također na svoj način i trudim se da ne bude to preterano ali povremeno, jer osjećam potrebno nešto da kažem. Mnogo utiču da se pacijenti prvo znaju problem, na primjer, evo reći banalan problem, oči pritisak, bolest koja se zove glaukom, potpuno bez simptoma. Ali se javlja češće posle kod osoba starijih od 40-50 godina i daje neke simptome zamora očiju, povrede zamagljenja vida koje uopšte nisu specifične. Da čovjek kaže, možda kaže, pa dobro, ono se umorio, morit ću se, možda treba da promijenim naoče, ti ću se ode za 2-3 godine napred. Ako sad znaju da to treba da se uradi, mnogi pacijenti na me dođu i traže sami da izmene očni pritisak. Da ne pričam da ćemo mi to i sami da uradimo, bez obzira što se on nije žalio na neki situaciju. Da. Tako da, odgovornost, odnosno, mogućnost prevencije nekih bolesti u mnogome zavisi od nas i nije problem ako se nekad i ponavlja neka emisija o nekoj bolesti, da. Jer pacijenti, odnosno pacijenti, vaši gledalci ne stoje neprekidno ispred televizora, ali tako će u jednom momentu uhvatiti nešto što ih interesuje i dobit će neku informaciju, pa će onda na osnovu toga proceniti da li treba da se javi tamo. Tako da mislim da se to povećava u pozitivna smjera. Pri čemu su se i naši stavovi lekara promenili u nekim stvarima. Do toga da, na primjer, meni zaista u poslije dođu pacijenti koji imaju, nemaju neku razvijenu kataratu, ali imaju smetnje, ne mogu da rade na kompjuteru. Znači, rani smo tekme pacijente odlagali, pomerali, čekali i mi. Da. Da
ajde kažem, taj izgled dođe do sazrevanja katarakte. Danas kada su potrebe ljudi mnogo veće, znači za kvalitetu videa, taj rad na kompjuteru, monitorima, uloženi. Da, da. Znači, da. Nas dovode u situaciju da radimo i takve pacijente vrlo uspešno. S druge strane, i ta sigurnost koju smo stvorili sa velikim brojem operacija, nama garantuje da će i takav pacijent, on mora da vidi bolje posle operacije. A ne samo da vidi bolje, nego da bude zadovoljan. Tako je. I sada zato su se taj razvoj, ipak smo neprekidno svetlo oftalmologije pomalo, tako je, izađemo iz tog kruga, pojavila recimo intraokulna sočija i sad je tendencija u svetu, mi to još ajde, samo sporadično radimo, da se čak i pacijent bez katarakte operiše ako ima dioptriju neku na daljinu i onda mu se ugradi multifokalno sočivo i sada on može sve da radi što ne mora da nosi jedne ili druge naoče da stavlja, već da. Ima ugrađeno sočivo i ako nije imao katarakte. Mislim, da se ne shvatim pogrešno, nisam ja apsolutno predstavnica toga, ali u nekim situacijama kada pacijent to traži, a mi smo sigurni da ćemo to da mu pružimo. Da. To opet poduzima određenu diagnostiku, potvrđena potpuno zdravo oko, nećemo u neko oko koje ima još neki problem ugrađivati sočiva, jer nećemo postići efekat. Opet se vraćamo na to da sve radimo zbog pacijenta. On mora da izađe zadovoljno. A sa druge strane, sad ovako u savremeno doba, kada je tehnološka revolucija i kada je tehnologija mnogo napredovala, je li imate utisak negdje da je sve veći broj mladih ljudi i dece koji imaju potrebu za nošenjem naočara i da im oslabljuje vid iz prostog razloga što provodimo stalno vreme pored pametnih telefona, tableta, računara i da je to ono što je postalo naša realnost? To je realnost. Uvođenje savremene tehnologije, sami ste rekli, a ne samo kompjutera, nego mobilnih telefona pacijenta. Jer svi smo svedoci toga da ja sam nedavno sa suprugom sedao na kafiću gde je mladi prač i par sedao, a bebe je držalo 6 meseci telefon i gleda igrice i mirno je, ne plače. Svi su zadovoljni. Right. To nekako treba dozirati. Uopšte nije jednostavno. Tako je. Nama puno dolazi i to je, mogu da kažem, skoro jedna epidemija miopije, kartolibnosti. Jer taj prerani rad na blizinu, na prezenje, vrlo često dovodi do kratkovidnosti miopije. Miopija je postojala i ranije, ali broj se jednostavno poveća. Mi imamo, znači, neke svetske podatke da, recimo, zemlje kao što je Japan, Kina, tamo praktično deca, više od 70% ljudi su miopi. I odrasli posebno što se miopija ne može da se izgubi, postoje neke moguće da se ona koriguje, ali jednostavno kad se javi, ona samo postoje rizik da raste. Tako da i mi se sve više i po tome priključujemo tim zemljama. Šta je glavni uzrok miopije? Znači, naprezenje, a najveće naprezenje prirode na blizinu. Rad na kompjuteru i korišćenje tableta i mobilnih telefona. Da je moj savjet roditeljima, ako ošte ova emisija ima i... I tekako ima edukativni moment. Nemoguće je bez mobilnih telefona, to je nemoguće. Ali treba samo dozirati. Znači, uvek kad je lepo vreme, treba reći deci da se igraju napolje, da trče, se penju negde, da skaču i da onda u tim nekim pauzama koriste telefona. A ne da se taj izlazak napolje ili neka igra dešava između telefona, nego da bude obrnuto. Da, to na taj način bi trebalo naći. I pomoći definitivno rešiti problem, ali će ga barem ublažiti. Tako je, taj problem očigledno i ne može da se reši, ali može da se ublaži. Doktore, ja sam malo čas imala priliku da prilistam jednu zanimljivu knjigu poezije, koja kaže kad oči govore, pa pored toga što ste vi vrlo ozbiljnim i odgovornim poslom bavite, vi ste lekar oftalmolog, ali očigledno i poeta i neko ko izuzetno voli poeziju i zna šta radi. Pa kako je nastala ova knjiga? Pa ja sam to nekako uspio da definišem, pokušao, možda nisam uspio da definišem u tom uvodnom delu da je to, ta knjiga desila se sasvim slučajno. I ja sam imao uvek sklonost ka poeziji, ali u tim nekim godinama, pogotovo gimnazijskim, adolescentnim, većina nas
mladi su volili da se izražavaju i kroz poeziju i kroz neku romantiku. To se, nažalost, možda da kažem, dosta izgubilo, ali to je nekako ostalo ne bi sakriveno u meni. I onda se to pojavi samo od sebe. I ja sam se u početku na neki način malo i borio protiv toga, a onda kad se već vidio da ta neke ideje dolaze, onda sam i samo sve stavio u tu knjigu. I ideja je samih pesama, pošto su sve posvećene očima, pogledu da, i tako, da. Jer na neki način, ja zaista mislim da, mislim da svi tako mislimo, da se u pogledu puno toga vide. I strah, i emocije, i radost. A da samo neki ljudi više to mogu da prepoznaju, a neki manje. Znači, ako hoćete da prepoznate i upoznate osobe, neophodno je da se gledate u oči. Znači, najgore kad nekog pričate, on gleda negde na drugu stranu i takva osoba na neki način šalje poruku da možda i nije zainteresovan da je upoznate. Da, da, da. Ali šta znači upoznati? Upoznati ne možete vi kroz oči sve da vidite, naravno. Ali naravno. Mnoge stvari se vide. I tako da sam ja u tim pesmama izrazio ta neko osjećanje koje mogu da se vide pogledom i sa idejom da će onaj koji bude čitao tu knjigu makar u jednoj pesmi prepoznati se. A takav je i stil pisanja da mislim da sam dobar taj efekat postigao gledajući, pošto je ta knjiga dostupna i našim pacijentima u čekovnici, da oni rado čitaju knjigu. I ja sam sigurna da čitaju. Da se brzo čita, znači nije, ne traži puno vremena. Kažu pitka poezija. Da. A to nam je onda negde, kako ste to lepo ispričali, i razlog više da čuvamo svoje oči i da čuvamo dobar vid kako bismo kroz naše oči mogli puno toga da izrazimo. Gledajte, vid nam je uvek potreban. Znači, od malena, kroz ceo život, zbog učenja, zbog kasnije, bilo koje profesije koje se bavimo, a ne zna se kad je potrebno. Znači, u oftalmologiji imamo puno i starijih ljudi. Gotovo što se te neke mnoge bolesti javljaju kod starijih, od katarakte, glaukoma i tih bolesti očnog dna, a tada je vid najpotrebniji. Nama dođu puno starijih pacijenata koji kažu, eto sada završili su recimo radni vek, sve to bilo naporno, radili su i sada imamo potrebu da čitamo. I onda je veliki problem ako neka bolest koja se javlja, to njima nema moguće. S druge strane, čovjek kada ima više vremena, to se opet odnosi na stare ljude, tek tada vidi kako je svet oko nas lep od prirode. Tačno. Svoje dece, svojih unuka i onda je ta jedna potreba za vidom neprekidna. Doktore, hvala vam lepo na jednoj divnoj priči o očuvanju našeg vida i hvala vam što čuvate vid svih ljudi. Ja ću vas ovako na kraju zamoliti da nešto lepo gledaocima Bela Mi televizije poželite za 2021. godinu. Ja se još jednom zahvaljujem vama, bilo je i meni jako prijatno u ovom razgovoru. Ono što bi ja mogao da poručim kao, pre svega kao čovek, a manje kao lekar, to je da svi mi očekujemo da ova stara, ajde da je kažem, malo i ružna godina što pravoda, ono nešto, pošto je već stara, tu i koraci su malo se usporili, ali ona će definitivno da ode. I, naravno, svi želimo da sa sobom ponese sve ovo što nas je desilo ove godine. Mnogi bi od nas ovu godinu hteli dobrim delom i da zaborava, ali to ne može, znači život se sastoji lepih kružnih stvari. I u svakom slučaju, naše želje svih nas, a u to mene kao lekare, je da svi budemo zdravi iduće godine i da u novoj, toj novoj godini sve bude lepše i da, eto, zaboravimo ovo što je prošlo, a da nastavimo da uživamo u mnogim malim stvarima koje čine život i nadam se da ćemo imati priliku da uživamo u svemu tome. I mi se nadamo, doktore, hvala vam još jednom najlepše. Hvala vam.